Ministarstvo zdravlja ne može da se meša u rad civilnog društva. To je komentarišući pisanje medija o novcu koji je bio uplaćen za lečenje male Tijane Ognjanović, izjavila ministarka zdravlja Slavica Đukić Dejanović. Ja pre svega koristim i ovu priliku da zahvalim svim ljudima dobre volje koji žele da pomognu i koji su više nego humani i odvajaju, čak i oni koji zaista nemaju mnogo novac da pomognu lečenje onih kojima je transplantacija reophodna. Ali isto tako bih htjela da kažem da svaki ovaj oblik nevladinog organizovanja je mimo onoga što znači kontrolu zdravstva. Istraga treba da utvrdi koliko je novca uplaćeno na Tijanin račun, koliko je sa tog računa prebačeno bolnici u Hjustonu, koliko je novca ostalo i da li je ostatak isplaćen sa računa, kao i da li postoje i drugi prilivi novca koji su građani uplaćivali za pomoć Tijani. A što se tiče finansijskih tokova novca, zna se da je Ministarstvo financije i inspekcijske službe ovog ministarstva odgovorno za uvid u novac o kome pitate. Inače, ministarka zdravlja u Nišu je predstavila nacrt zakona o dokumentaciji i evidencijama u oblasti zdravstva, od koga se očekuje da lekari i medicinske sestre oslobodi viška administracije i obezbedi im više vremena za pacijente. Ministarka zdravlja kaže da su posjedovanje dobrih informacija i dokumentacije preduslovi za kvalitetno uvođenje elektronskih sistema u sve zdravstvene ustanove, veću transparentnost, kao i da zakon ima antikoruptivni karakter.